Evo nas za Moto 30 put. Predstavi se. Dobar dan, ja sam Karlo Kranjec. Iz Križevaca sam, da malo prokomentiram, trka je bila savršena. Organizacija top. Dečki domaći, znači Ivan Višak, Mirko Zidarić, Karlo Gršić, Luka Nervo, napravili su normalno kaj su mislili napraviti, nismo sumnjali općini u najmanje, čak bi se i kladili na to, ali to je bilo baš brutala kaj se tiče tih utrka, baš su dečki, domaći su i znaju kaj rade i kaj treba napraviti i kaj mogu. Da spomenem i oldtimere, pukao se recimo dok treći, kaj se vratio nakon, ne znam, 10 godina bez veze, Robert Rončević, Andrija Rončević, Dražen Ciprić, moji Belani, dobri su bili, nisu baš najbolji bili, ali ovi u kaj se tiče te klase od 125, 300, 600 tisuću, to nemamo kaj raspravljati, to je to bilo i bude, znači nepobjedivi. Da li postoji neki razlog zašto ti nisi danas malo nastupao? Ja znam da ti si odličan vozač i... A postoji razlog, pa nisam imao iskreno kaj vozit. Lani sam otpeljal onu trku, bilo mi je dobro, lijepo, baš super, bio sam prvi, ali nisam imao kaj vozit, trebali smo neke složiti, moj mehaničar, tiki nekadašnji mehaničar i to, ali nismo ovoga stigli neke složiti, nismo vozili, budemo možda druge godine. Hvala lijepo. Pet poštenih, da. Hvala za izjavu.